dodirni guzu jednog igrača. Puš! Koja je ti omiljena poza u seksu? Ćao ljudi, ja sam Ana. Ja sam Milica. Ja sam Vladimir Filipović. U osnovnoj školi si se ponašala kao siledžija. Nisam, ali okej. Sada je vreme da se pokažeš. Svaki put kada progovoriš do svog sledećeg izvlačenja rečenicu započni sa jako mi je žao, ali... Jako mi je žao, ali ti sledeće. Mami, meni je žao. Neki kažu da su piramide izgradili vanzemaljci. Izaberi dve osobe iz svoje grupe i zajedno napraviti ljudsku piramidu. Šta radiš? Jako mi je žao, ali morat ćemo to nekako da uradimo. Ali ko za kameru? Bez obzira kog su pola, svi treba da znaju šta je porođaj i kako funkcioniše. Otisni se na put saznavanja tako što ćeš glumiti da se porađaš narednih 30 sekundi. Ajde. Dobro. Ovako počinje. Ovo je baš... Puš! Ova igra je postala toliko luda da se policija umešala i svi ste završili u zatvoru. Seems legit. Kako bi pomogao policiji uhvati jednog od igrača i igračica i ne dozvolim da mrdnu narednih 30 sekundi. Dodirivanje budinog stomaka donosi dobru sreću, ali ova igra prati drugačije predanje. Da osvojiš ovu kartu, dodirni guzu jednog igrača i pomoli se za zdravlje svoje porodice. Doći ovamo. Da smo mi Stojadinović i Cicović i svi živi i zdravi. U današnjem prosvećeno vreme treba usavršavati i veštine vođenja ljubave. Pa dobro. Glumi da prstima seksualno nadražaš ovu kartu ranih 15 sekundi. Apsolutno ne želim, ali hoće ne. Što treba da radi? Treba da drkaš ovu kartu. Ozbiljno, daj. Zagledaj si na pustom ostrvu sa ljudima koji igraš. U pitanju život ili smrt, a tvoja glad raste. Koga bi prvo pojao, objasni kako i zašto. Milica, što ste Proderi se slat trav svaki put kada bilo koji igrač progovori i radi to sve do svog sledećeg izvlačenja. Nije čas skupio sad sve. Slatra! Ali treba vam pročitati. Slatra! A što? Što meni uporno ovo pada? Ove što je izvuku rated, sve su meni pali. Ispričaj ostatku ekipe koja je ti omiljena poza u seksu i zašto. Dobro, ti znaš. A ovo, brate, bolje da sam drkala. Uvijek je bolje. Ništa, ja legnem. Na stomak. Ja ću da dam Milicu. Udarala te struja, najbolji način da se rešiš ove dodatne energije jeste da plešeš. Tvrku i narednih 5 sekundi. Nema temo. Ne možeš da odbaciš. Da li ćeš da povučem potez? Ajde, povlačim potez. Pa jebi. What to do with that big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Ispričaj svima o najtežoj situaciji koju si morala da rešiš da bi uzela nečiji broj. Pa ja nisam ništa morala da uradim, svim daje brojeve. Here's a number. What's that shit say? Psych! That's the wrong number! Odmor u srednjovekovnoj odaji za mučenje prošao je bez problema. Ako izuzmemo to da su ti odsekli jezik. Vidio sam. Mrmljaj i vapi za pomoć u narednih 30 sekundi ne koristići jezik. Znam i meni. U svetu u kom su obični smrtnici slepi, dešava se ogroman zločin. A ti si jedina osoba koja može da vidi manijaka sa pištoljem. Iskoristi svoj nevidljivi snajper i ukloni ga. Šta je snajper? Ono veliko. Uklonjen si. Uklonjen se. Da. Ti si pokupio sve. Pa jesam. Došao je do 2 poena. Bravo, Estor, to je to. To je to. Bravo!